Snimamo. Pero. Pozdrav svima, danas ćemo da igramo challenge. Ovaj dobio Magical Chest. Evo idemo potpuno. Idemo sad u jedan battle. Ne battle. Ok, ušla sam u battle. Čekajte, samo malo da smanjim zvuk. Smanji ga do kraja, Filipe. Ma, evo ću jedno da tako. Ne smo se isto. Bukvalno. A vi kako ste mi ljudi? Ostavite u komentare. Ali ste dobro. Vjerovatno niste. Izvinite zbog mog smeha. Izvinite, ne znam da pričam. Bravo za Filipa, ne znam da priča. Ovo je naš novi kanal, Mega Banda. Imao sam svoj stari. Ali smo ga brisali jer ovo će da ima mnogo više video snimaka nego prošli. Na prošlim sam bio samo ja i bio je glup, a ovo je prvi klip, tako da nam prvi klip kad mi čujete glas. Ovo je ekipa. Da, Mega Banda upravo mi je sestra, napravili smo jer je ona htjela i ona, posjetite svi njen kanal. Stavimo u opisu. Postavit ćemo ga možda u opisu ako se setim. Vjerojatno neću, ali okej. Nema veze, Filipe. Više sreće drugi put. Da. Ne, otišao si. Ja stavio sam ovog na Elektra. Noob sam. Vrati Goblin Gengo. Gang. Smijen. Inače na ovom kanalu nećemo da psujemo, tako da jeee! Ako se uzdržimo, naravno. Ako se oni uzdrže. Može kad si nerviram bacam telefon na zemlju. Nemojte. Snimamo bez facecama. Da, jer me sramota prvi klip sa facecamom. Nadam se kad niste vidjeli na početku, jer stvarno mi se ne da Da počinjemo i facecam i sve. Da, I glas stvarno smo mi se. jedno namestili. Da, i glas smo jedva namestila, kamoli i facecam, brate. Da. Ne, odi... Ajde, fičko, mičko, debeličko. Fulozep. Noob, bra. Inače, Pera ima Instagram, kako ti se beše zove Instagram? Ne radiš. Stavi u opis. Imate, moj Instagram se zove Ronflip. Ne, Filip Skylander, da? Ranije sam igrao Skylander. Pobedili smo prvi game. Imam koliko... 28, nije lošo. Jedna punica. Inače, gledajte koliko mi mali do levela 10. Koliko ti... Mali, Filipe, gramatika. Gramatika, fičko, mičko, debeličko. Umjesto Eruz. Ne može Eruz. Nemam Eruz. Čekaj da probamo vajde kod Kesića. Još koliko ti fali? Ma, još puno. Još 3 pobjede. To je baš puno. Ja, uzeo sam on ide kod Kesića. Znate, ne može log. Pa dobro, on ima bez loga, ja sam tek. Ne, Vrt se! Dobije log na svom slabijem osnovu. Vidi ga. Pisat ćemo Najtića, Inferno Taulerića. I vidite kako se nerviram, ovo nam je prvi klip, pa nam je malo stresno. Vidimo koliko traje klip. Klip traje, ne mogu sad da vidim. Nek tek sad bacio svoju prvu karticu, mislim da se stidi da je baca. A ne, Sine! Sinko, Minko. Koliko te skida Fireball?
100.900 milijardi, što? Ja, kukulele, rodilo se tele. Rimuj se, moj, rimuj se. Okej, on je meni skinuo dosta ja. Ali ti Znaš da jednom neki lik da tako išla i Ferrum Tower. Tower? Da. A koji mu gleda? Ja, se zezno. Ja, vidi ga, Mičko, Kričko. Otišli u Levi Tower. Ja, vidi. Ovdje Fire Spiriti. Ne koristi keset Fire Spiriti. Ne, Tower, ne. Ali to je To je Filipova reakcija kad izgubi još jedan Tower. Kad bude veoma napet. To je moja reakcija, da. Ide način na ovom da se A, B, S, D, I, F, G, alfabet, N, M, N, P, I, R, S, I, U, G, W. Ajde, Tower, gledaj koliko malo fali. Jednom falilo ovo lislo. Pa znam, to se je, noob, fičkao. Pa sad bacaš golema, majmune. Baci na tabelu. Imam sobu na tabelu. Baci Hog Rider Goblin Battle. Fireball, brzo. Kako dobro radio. Baci Hog Ridera Fire. Ne, Hog Ridera Goblin Battle. To treba da baciš. Ne. No. Baci Hog Rider Goblin Barrel i ideš na glavni taver i pobedio si. Jer mu je preskok prvo. Da li ćem da pobednu? Idi, stavaj! A, pobedio sam. A, bumš! Idi, Stinko. Kako si trofeja dobio? U 28. Nice. Dobili smo 3 krunice. Inače, on mi nije brat, nego mi je kum. I došao u goste. Pa smo počeli jedan klipić iđe do snimičkih. Snimimo i nam se to se sviđa ovo što radimo. Predstavljaju na ovom klipu da probamo 10 lajka. Tako da, ajdemo 10 lajka. Ako uspemo to, svaka nam čast, prvi klip 10 lajka. Nice! Prvi klip za 10 lajka. Klopi na mene. Inače, evo, vratio se Pero, nemoj ništa da lomiš. Molim te, molite moju liku. Vidi. Lako se ne hoga! Odem u taver! Ljudi! Otiš... Izvini, Pero. Otišamo u taver. Ajde. Koliko vremena snimamo? Snimamo jedno... 10 minuta. Malo pre sam vidio 7. Ali završimo video. Pa evo da odigram ovaj battle. Ok. Ako vam se svidi klip, naravno stavite like. Već sam im to rekao. Kad si mi rekao? To rekao sam i kad si ti išao po vodu. A, dobro. Da probamo 10 lajka. Ok, super. Pa dobro, to je nešto za prvi klip, šta? Nisam se smijela. Sad sam se smijela, sam se. Ej. Šta buljiš, be? Šta buljiš? Ko? Ti! Idi about. Kako
Kokibe baut. Bauti. Farbol, dobro farbol. Odlično. Katastrofa. Nju. Na pobeda. Ko vodi? Ma ja vodim. Ma nećemo još klip da završamo. Ako mi se naravno svidio klip. Po treći put govorim. Ajde još jedan tovar. To. Pobedili smo. Well play. Ti ćeš u klipu da stigneš u 9. arenu. Ajde će da probam. Još koliko ti trofeja fali? Fali mi još jedno... Snimamo ovo 10 minuta. Fali mi još jedno... 2 pobjede. Ili jedna ako dobijemo sa 33 trofeje. Da vidimo. Ne mogu se 33. Moguće. Ja sam dobio 33. Nisi dobio 33. Ne bi ovih fora, ali neću. Vjerovatno će ona da bude... To fullo je Baby Dragona. Znaš koji će bude naslov? Ja, gle! Znaš koji će bude naslov za klip? Koji? Ulazim u 9. arenu. Može, dobro, brate, ne fali ništa. Ne, nisi trebao. Nema veze, nemoj da se praviš ti ko da. A ti si kao protekcija od mame. Nisam te tako eroze čoravo da baci. Ne čoravo, nego čoljevo se treba. Nemoj da mi mrdaš. Skloni kolena, molim te ko Boga. Šta, ja sam ti Bog. Ovo si milijone. Ti si sveti Bog. Vatre i vode. Ako hito ćeš ubijat, okej, nije hito. Jo, savršeno ovo prošlo. Znaš ti Hog Rider, opet Hog Rider Goblin Battle? OP. Možemo da uzmemo... Ja, noob! Bacio na ništa. Baci na i to. No izad. Idemo bre, idemo! Bec. Lako se to, lako se. A Knight, Mega Knight, to... Meni je 7. level, 6. 7. level mi je. Samo? Ovo. Pa ja sam 6. arenu stavila. Pa šta hoću? Koji ti je bio level Wizard za 6. arenu? Wizard mi je bio 6. arenu, jedno 7. 8. 100%, sad ti je 3. Ne, sad i 61 HP, nice. U stvari ne, nije nice. Ete, kada sam meni se od ovog bio? Bubu. Ja odem. Ja, fičko postao noobčko. Ete, kada sam meni se od ovog? Inferno! Ne, izgubit ću. Fuck, izvinite. Rekao sam ružne reči. Ja, opet. Ne računamo engleske ružne reči, to svako voli. U klipovima svojim uvijek znaš samo brblati. Dosadnim stvarima i dosadnim temama. Idi izbari kiku pa se to je ružna reč. Znam. Rekla sam da nemamo ružne reči. Ajde. Idi kiku pa se maži jednim kremama. Idi kiku pa se maži. Ajde fičko, mičko, debeljičko. Veruje mičko, u tebi ričko, ne. Well play. Za koga? Za njega? Za mene i za njega, evo vidi, ode sve. Ođe! Da li ćemo da pobedimo možda? Dobre! Daj, zadnju sekundu mi skinu još jedan. Što si veš? 30 trofeja sam izgubio. More... Neću psovati, ne. Nema psovki. Zapni mi se sve. Ma neću, čuju ljudi. Još malo mi peka, neću. Koji ti je level za sada? Baš će još malo. Kako mi da završimo? Sa jednim Drought Battle-om. Da, tako će da završimo klip. Ne, idi stero skeletone. Graveyard. A kako mi da uploadujemo ovaj klip? Šta? Kako mi da postavimo? Gde se ovdje klikne? Sad ću ti pokažem, Kada ga završimo će da vidiš. Jao, lik ima 963 trofeja. Treća arena. Ne. Igram protiv nuba. Ja sam igrao protiv likova koji su prva arena igrali. Mogu rekao. A? Imali su ladno 2 puta za redom i liko ima 100 trofeja, dobio kog? Elektra, 2 puta redom, ej! Šta?
Debil. Šta 2 puta za redom? 2 puta redom dobio lovu. Kako se zove? Log? Ne, 2 puta za redom dobio Elektra. Pa? Koju sreću moram da imam. Pa dobro, ajde, Elektro baš. Elektra najbolje legendarna, samo to. Nije. Ko je Mega najbolje? Knight. A prvo kažu da je Lost Mega Knight. Dok još nismo Well počeli. play. Ok, završili smo. Jako kratko bilo, ali ajde. Ajde, da će da... Samo 2 minuta tačno. Će da vidiš na klipu. Evo, na klipu, dobro. I to je to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavi like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz. Evo samo da... Gdje se sad klikću? Ćao! Gdje se sad klikću?